nemoguće. Sam se nudiš... Nemam 30 ruku. Gledaj. Ali ja ne kažem da meni smeta. Odjebi. Sam se nudiš, onda kukaš. Prvo nemoj da pričaš da me napušavaš. Napušavam ti, napušavaš. Te sam kreten, te odjebi. Nemoj to da radiš. Oću. Nemoj to da radiš. Ja ti lepo kažem, nemoj to da radiš. Ako ti želiš, izazoveš svađu, nećeš. Pa ja ne prebacujem. Ja kad neko to radi, mrzim tako ljude. Nemam na 10 strana kad mi tražiš, trči po metlu, idi, operi, idi ovo. Nemam 20 ruku. Nemoj da lažeš, lažove. Ko ti je tražio da ideš po metlu? Ko ti je tražio da ideš ti po metlu? O čemu ti pričaš? Kažeš drška neka, nešto, ne znam o čemu se radi, čoveč. Trči, reci. Milena, pričaš, čoveč. Ja sam krenuo u WC da ispiram. Bravo! Stvarno je problem da kažeš. Nisi rekla da uradiš, nego da kažeš Ivanu. Ja pitam u to, a ne znam šta da mu kažeš. Mnogo je teško reći, Ivane, nemamo dršku. A čuje, Milena mu govori za dršku, upravo to. Ja ti kažem, a idem da cedim i ti mi govoriš za neku vodu. Pa te pitam u isto vreme šta s vodom da radim. Pa to što ne možeš da primiš dve informacije za minut, to nije moj problem. Ne mogu, izvini. Nisam se razbudio kako treba. To nisu poslovi, to su dve informacije, dve rečenice koje je trebalo da registruš u svom mozgu, ništa drugo. Nije ona, ti od jutra hoćeš da se svađaš. Nećeš dobiti svađu. Ma ko hoće da dobije svađu? Ja neću da se svađam. Ja ne želim da se svađam, želim da me pustiš jer si preteška osoba i džangrizalo klasično. I ne zanimaš. Ja preteška osoba. Nećeš dobiti svađu. Ti si džangrizalo klasično. Apsolutno. Mm-hmm.